so glasne me ptice. Welcome to Antalya, but the local time is 9:15 in the morning. Pesmo, gledajte koliko ljudi opodine. Ja sam ona i desna. Vada! Here are the votes of the Croatian jury. And now, get ready. Because 12 points from Croatia go to... Umetnica mora... Šta će prska? Jo, majko, je moguće, ljudi! Ni jedan poen! Znaš kada ću da letim peko Bekoč opet? Pa neko. Ljudi, znate mi da, ovaj, bože, stric Marija Šerifović živi tri kuće od mene. Vi ne smate kada je Marija pobedila, šta je to bilo? Šta? To je bilo vatrme, to je bilo sve. Pet poena sa ovom. Wow, je. Čekaj, pobegu. Aj, Mika. Brate, Mili! Dobro. Bravo! Bravo, vidi, slikajte ovo, molim vas. Vidi, na prvo. Wow! Koliko pre? Muđo! Namijemo! Dobrodošla! Prvi put, ljudi, da vam se obratim, ja mislim, zvanično u vlogu. Juče ništa nisam ni snimala jer je bio prvi dan i odlučila sam da manje snimam. Bili smo cijel dan u akvaparku, pošto u sklopu našeg rezorta imamo akvapark i onda smo se spuštali 10 puta gore-dole. To ćemo naravno ponoviti i danas. Prešli smo u Tursku sa Big Blue agencijom i nas 8 je ovde. Ja verujem, već ste videli juče kad smo gledali Euroviziju koja je sve sa mnom. Euroviziju smo pratili do kraja, vrištali smo, nije nam bilo dobro, kao što ste videli. Toliko bilo napeto, ali dobro smo prošli. Inače, ne volim da se sunčam, ali sam se smrzla u hladovini, onda sam izašla na sunce. Tako da, tu sam, onda vidite kakav je pesak. Nije skroz onaj sitan, ali jako lep i prijatelj. Love. Pucam te u srce. Šta ti? Koliko si? Boli, bre! Izgledala sam ljudi sve. Čekaj. Im pokažem. Evo, od. Ovo si normalan ti. A ja ništa. I joga. Čekaj, sam da im pokažem, ja ništa. Ne sam. Kako te onda ovo boli? Boli zato što jedno mi hladno je. Kreni na leđa. Sad znam kako je kad upucaju u Matrixu, kad ga upucaju puno. Čekaj, moram nešto lepo da kažem. Dobro, evo, pa što, pritisak je na meni, svi me gledate, bukvalno svi daju da snimi i slušaju, ja ne mogu. Htjela sam samo da kažem da idemo dole, to jest gore. Sad kad smo uspešno sakrili stvari, možemo da krenemo. Da, niko ne zna da ovde bi ima bilo šta, to je. Inače, ovde u Turskoj, u sklopu skoro svih rezorta, imate akvaparkove.
gazila sam u baru. Imate akvaparkove, tako da to je jako cool jer bukvalno sutra menjamo hotel i opet ćemo imati akvapark. A mi jedva čekamo akvapark. Jana je postala takva opasnica. Znači, Stefan je naučio svim poricama i trikovima. Žena zmija. Ja. Da! Drugo ime. Nema veća od Leje. Od Leje nema veća. Tuča! Oh. Tuča! Ok, ljudi. Ja sam jedina koja se sama spušta! Možda on je bilo tako da vidje. Zna se ko je hrabar! Ne, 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 ne! Uvjerila sam se na to! Ok, ok, pašu na glavu! Ne, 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 ne! Pašu mene. Ja sam se bukvalno spuštala i sred vožnje. Okrenem, ono, skroz. Nije mi bilo dobro, nisam planirala se hvatim, ali... Okolnosti su takve. I ljudi, sredila sam se, krećemo na večeru, organizuju nam tursko veče, tako da nadam se da će biti jako lepo, to jest verujem da hoće, zato što oni su sjajni domaćini. Prvi dan mislim da ste videli kako su nas dočekali sa muzikom, sa cvijećem, sa hranom, tako da sada nam pripremaju ovo što verujem da će biti sjajno. Sada sam ovdje na terasu zato što mi je mokra kosa i da mi se osuši i da vam snimim vlog. Zato što je jako lepo pogled, ja mislim da sam vam snimila. Ali nikada dovoljno pogledam. I nažalost sutra menjam ovaj hotel. Međutim, ja se radujem da vidim i onaj sljedeći, zato što... Čekaj da... Zato što, kao što je sljedeći, možda čak i još bolji, ali... Pa ćemo vidjeti, uglavnom snimam sutra to. Ljudi, danas je novi dan, evo nas na bazenu. Ovo je kao adults only, 18+, ja mislim, bazen. I mi smo svi, znači mi smo gore deca ovdje od onih što su tamo na Boka parku. Pa rekao da upalim da vam se javim. Gospodjo, jurim se od onog štanda da mi imate poziv. Halo, a predsjedniče vi ste? Što niste se ranije javili? Takmiče se pomaže duže da ronim. Ajmo. Vidjet ćemo da li će to biti Leo ili šta. Ljudi, podavit će se. Ovo je varanje. Podavit će se. Oni stvarno idu. Ja ću da je držim nogom da ne može da izađe. Ma živi on! Neće on nigde. Jel meri neko stvarno? Meri u već šesti minuta. Lea 300 puta ide. Ali Lea treći zavod. Treći zavod. A Lea vidi je, kao da se bori za život. Popila sam se ovdje i moram samo da vam kažem da idem u hamam. To je kao tursko kupatilo ili šta već. Prvo rade neki peeling i onda vas kupaju sa onom penom i sve jako lepo. I naravno da neću moći da snimim dok sam tamo, ali ću da snimim da vidite kako izgledaju prostorije jer sam čula da je mnogo dobro. Tako da baš sam srećna da probam to jer znam da su oni poznati po tim hamamima. I posle toga imam organizovanu večeru u 7, tako da prolazi dan brzo i ja ništa ne snimam. Grize me savest, ali mi smo po ceo dan ono na bazenu i to je to, tako da zato ništa nisam snimala. I ljudi, nakon turskog kupatila došla sam u video gdje će biti masaža. Tako da ću vam pričam utiske kad završim da sad nabrbljam u prazno. Završila sam sad i masažu. Želim da vam objasnim onako kako je sve izgledalo jer sam ja prvi put bila tu i prvi put sam probala tako nešto. Prvo uđete u neku saunu i legnete na neke vrele pločice. I moram da priznam da je meni bilo previše vruće. Znači, toliko je bilo toplo da mi nije prijalo. Ali... Kao na kraju dana sve je to okej i lepo iskustvo, ali kao u tom trenutku mi je bilo baš toplo i stavila sam vam neku penu, znači vi ste skroz sapunjavi, ono sapunjice metar od vas. I to se jako prije jer oni vas izmasiraju i tako dalje, tako da taj deo je super. Onda vas ispiraju vrelom vodom i u jednom trenutku ona je uzela hladnu vodu i prosula mi hladnu vodu svuda. I prosila mi hladnu vodu po tijelu i ja sam se šokirala zato što sam bila vrela i sauni i onda me samo polila sa tim ledenim, nije mi bilo dobro, ja sam vrištala, snimila sam to. Nakon toga sam išla u sobu za masažu, to ste videli i masaža je bila predobra, bukvalno ne znam koliko traje, nebitno, ali skroz sa uljima izmasiraju i stavila masku, kao što možete vidjeti, tako da sad sam ovdje u ovoj čekonici i ne znam koji je dalje korak. Ali mislim da bi trebalo da završim uskoro, da za 25 minuta imamo tu organizovanu večeru. Tako da,
morat ću da idem i da se spremam i da se tuširam i sve, iako su me sa takvom sapunicom tuširali da 10 godina ne moram se tuširam, ne bukvam ovak. Ljudi, ova kućica mi je kao iz neke turske serije, znači Hurem je živela ovde. Cijel grad, znači kao u serijama turskim starim. Ja sam šokirana, znači mi smo u gradu Side, istina. Ja, ljudi, vidite, bukvalno u sred grada su ove sve kao, mislim, malo izgrebano, ne vidi se. Ali to su iskopine starog grada. Tu ste nismo sladole, tu znala sam jako lepe ukuse. Stefan uzeo 33 mirisa, ukusa bože. Ja samo moram da kažem, količina fake stvari ovde meni nije dobra. Mi se, mi umiramo od smeha. Ali što najgore, ljudi, ovo izgleda isto kao original. Znači kad uzmem ovom patijaku, uopšte se ne provalio da je fake. I to mi je pobeda. Evo ljudi. Znači ono što sam rekla. Ali ko pevo malo pre? Dušane, dođi! Lepo si pevo, sviđa mi se. Baš si ga onako falširao. Hvala se, ja ću da prođem. Aj moj, aj ispočetka. Hoće da prođe narod? Idemo? Malo. Ušao je vodač. Ja kad sam vodič. Nije, čekaj, sad ću da se sjetim. Dolazi Ljilja, kupila tri kese. Da ne bude da ja nijedan dan nisam odjavila, ova danas ću vam se javiti i konačno sad silazimo dole da što sam samo dostavim stvari u lobiju i dole zapravo u dvorištu. Tamo pored bazena. Ima uvek uživo muzika i sve, onda sedemo i družimo se, tako da sada ću otići dole. Svaki dan ako završim i kao ne snimam ništa, ali bukvalno smo mi od jutra do mraka napolju, dakle u sobu ne ulazimo, kao što vidite, sve je netaknuto, savršeno, jer mi nikad nismo u sobi. Tako da, da, čujemo se sutra, sutra menjamo hotel, idemo u novi, tako da možda bude neki zanimljiv room tour. Lako naćemo. Dobro jutro. Evo ljudi, Jana se sprema da je slikam. I u 9 ujutru. Nismo jače od Leje i Andrije koji su otišli u 6 ujutru u neki grad da se slikaju. Mi smo još i Dobriću. Ali da, Jana će sad pokušati da uklasi kosu. Jo, dobro, sad možemo da radimo. Bog stvarno ima svoje favorite. Scena je moja, postajem pevačica, a Stefan je prateći vokal. Malo nam je Bina u stanju rastada. Ajde, ide. Tell this side to come close to. Kako lep pogled, ljudi. Ovo je inače jedna soba u ovom hotelu gde ne odsedamo. Ali je pogled mnogo lep, pa smo došli da vidimo. Došli smo sa plaže, bili smo u akvaparku koji je iza. I rekao da sedne malo, neko se davi pored. Nadam se da nije niko naš, jer ima dosta naših. Jedan sam u zonu, ne smijem da bukvalno tako prokomentarišem nešto, jer ljudi će misliti da nisam normalna. Bukvalno nalazimo se, ne znam da li sam to danas rekla, ali u trećem hotelu po redu. Menjamo na svaka dva dana hotel, jer želimo da vidimo što više, jer stvarno ova Crystal grupa hotela, jer se tako zovu Crystal, ima mnogo, mnogo lanaca svuda po Turskoj, tako da želimo što više da vidimo i da istražimo. I ne znam se koji je lepši, svi su prelepi, svi su prečisti, bazeni su ogromni, svaki ima akvapark. Svaki ima neograničeno hrane, ovi ljudi me gledaju što pričam sa biljkom, pošto sam stavila kameru u biljku, izgleda kao da pričam sa njom. Tako da, stvarno, besprekorno idemo preko Big Blue agencije, tako da hvala još jednom Big Blue agenciji što nas je pozvala na ovo sjajno putovanje. Ovo zvuči kao kraj vloga i kao da se opraštam, ali ne ostajemo još 2-3 dana ovde. Eto, nadam se da sam bar uspela da vam prenesem donekle atmosferu, ako ne ovde, onda na Instagramu, jer ima baš puno dobrih slika koje ću sada insertovati, jer ako neko mene ne prati na Instagramu, grate da ne vidite slike. I ako se pitate gde na more ove godine, moj svakako predlog jeste sa Big Blue-om, oni imaju dosta tura, ali evo ova turska tura koju smo mi uradili je fenomenalna. Iza mene je cijela ekipa koja pošla sa nama, tako da ću sad da im se pridružim, zato što igramo jedan izazov. To neću snimati jer će oni svi snimati za emisiju, za njihove TikTokove i sve, pa da se previše ne ponavljamo, ali ja ću vam sad objasniti šta radimo. Uglavnom, ovdje imamo balone i mi ćemo skakati po balonima, bit ćemo na jednim drugima na leđima. A čekaj, daj prvo da skoče pa da kažeš sad. Ne, prvo kažeš sad, pa onda skakaš. Miro, naravno će ovih 20 kilo... Ne, pa iz početka, bre! Skini papuče, ja ću da muđa da navijem.
pošto jer on će dolazim tamo. Moramo samo da provežemo stakle i da se sredi. Ima veći korak, Andrija. A ona ne ume ni da skoči, ali ti razumiješ? Pa nema veze, to je sve smešno. Ona ne ume ni da skoči, ljudi. Ali ti ima čučni malo, pa čučni ljuču, ali nismo krenuli, što skaču. Nema vežbanja, nema. Da. Ajde. Vi navijajte, jasno i glasno. Hoćemo. Neka igra krene. Tri, četiri, sad! Ajde, Muđo! Ajde, Muđo! Ajde! Duvaj, Muđo! Nije fair, alo, idemo na igra. E, revanš, znači hoću revanš, nije istina. Ne, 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 vaš, prvo moram da kažem gde su vaši. Hello, dva, sa, ta. Ću ti snimam vlog. Ljudi, mi smo poraznili na večeru i sad čekamo. Vladni smo, ali kreće tek za minut. Vlade će doći da nam otvore uskoro. Ja, ljudi, stiže da nam otvori. Ja nikad srećnijem. Mi kad nam stiže hrana, presrećnim. Ja kad se sredim za Instagram. Ništa, idemo. Ne, di gladni smo. Može, može, ima ljudi, ima ljudi. Evo Kika otvorila. Evo da vidite kako izgledaju hoteli ovde. Bukvalno, ne su ne hoteli, bože, ne znam šta brinu. Kako izgledaju restorani ovde. Besprekorno, imate milijardu stvari. To je to. Jup, telefon. Kao što ste videli, došli smo u novi hotel, Crystal Hotel, i dočekali su nas predivno. Videli ste kakva je bila muzika i gozba na ulazu, dobili smo i poklon, sad ćemo da otvorimo. Ispresno mi se baterija i ovo je naš pogled. Da ima gde su nam komšije. Komšije! Ali nije dobro, malo prepala, ljudi. Poslije idemo na masažu, onako je loše vrijeme. Pa možemo? Bila bi dobra opcija. Ajme da otvorimo poklon. Oh. Udarila glavu. Udarila se glavu. Ajde da otvorimo poklon. Se buki lavabo, bukvalno 3 metra. Lavabo? Što? No, pogledaj, uđi i pogledaj se. Čekaj. Znači možda stane 30 pavljeta. Ja, ovo je meni idealno za šminku i za kozmetiku, jer uvek se gura, mislim mi pada. Može. Ajde, unboxing, čekaj da sedam. Wow! Jaaa! Kako su slatki! U ovom hotelu su nas najbolje dočekali. Da. Znači, muzika... I šta je ovo? Daj, imamo priveze. Šolja! Kako su slatki! Ja, ljudi, vidite šta su nam spremili? Preslatko! Ja sam oduševljena. Kakvi su domaćini, ja sam u soku. Novi dan je, ali mi dalje nismo normalni. Znači, ovo je fake voće i povrće. Miro, mislim, koji je sad vremena pokušavao da ubedi ovog čoveka, da uzmemo voće i povrće, ima nije dobro. Treba nam za sliku, a ništa nisu razumeli, zato što oni ne pričaju engleski. Morali smo preko Google Translate da im objasnimo da hoćemo fake voće i povrće za sliku. Tako da, sad nosimo to na plažu. Ovih jagodice, bobice. Dobro, može i koja jagodica. Ali ne možemo ovu teglu da dobijemo. Can we take this without it? Huh? Like this. Još jagoda bre, šta je ušteda? Yo, More strawberries. More than that. A little more. Lime neko voće. Voće! Hvala vam, šta prodajete? Svježe jagode. Ananas. Stojite na kanti. Ali sad ćemo napraviti piknik, joj, evo ga, ovi security nije mu dobro. Provadimo ovo veliko. Da, da je to, sad kad vam padne u šok. Joj, samo gledajmo reakciju, molim te, reci mi kako reaguje. Ček, snimat ću. Sramota mi. U, ovo je super, samo još malo... Šta tako blizu? Da, da, da. Ma, ovo je milo, uliva nervozu. Sorry, but you ulivaš nervozu. Naš piknik. Sad, sunce da nam nije u kontrasmeru. Naravno da je.
Bukvalno treba da dođemo rani. Piknik smo napravili sa fake voćem. Sa fake, a izgleda realno. Ljudi, gotovo je slikanje, sada krećem na plažu. Inače, ovdje u ovim Crystal hotelima dobijete ove kartice. I sa njima preuzimate peškire, vi im date ove kartice i oni vama daju peškire, na kraju vi vratite peškire, dobijete kartice. Tako da je jako lijepo sve organizovano. I to nas je sad oduzmem peškire Stefanu i meni, on je već na plaži. Ne sjećam se da sam stigla da vam pokažem juče, mislim da jesam pogled. Divanje. Kao i u svakom hotelu, inače ovo je vino koje smo prosili danas na slikanju. Jako je bio lijep piknik, jako je bio lijep piknik u smislu dobre su fotke, zato smo išli i smo pravili pravi piknik. Tako da ja sad prebacujem te slike da mogu da pošaljem nešto od ovoga na odobrenje za brendove, nešto pošaljem Miru i Barbie. Idem da se nađem sa svima njima na plaži i onda vratno idemo do grada, zašto držim oko kameru. Znači, cediljka koju sam ponela da cedim voću u sobi i u ovom hotelu. Nema šta nema, znači ima, ja mislim, ono, vrste hrane i voća za koje ja nisam čula u životu, ali bitno da je Jana ponela cediljku da ima u sobi, wow. Evo nas u gradu Kemer, jako sladak grad, ali u principu samo, Stefan me snima i malo kvari koncept. U principu samo su fake stvari ovdje, znači ova radnja, ona nema fake stvari, ja mislim, tu su one kao slatke. Stvari po euro 2, nakit i to, ali svuda ostalo je fake, da presmešta kako skinu jedan kroz jedan sve te torbe i sve. Ja idem sada da kupim sosa nara, to ću da nam snimim, zato što to smo probali u... A, što mu daš? To smo probali u resortu i mnogo je ukusno, tako da sada ću da... Samo njoj je bio ukusno. Da, zato što je kao narali sos i staviš preko salat i baš ti dodati smak. Ali jesi ti videla na koji će da kupi? Vidjela da sam skamava će ga za pare ljudi, on bi dao 100 evra za žvaku. Ne, one su 30 evra, će mi i da za 20 ili 15. Ja će da ti da za 20 i 15. Sad ćemo da vidimo. Ako uspješ da spustiš, okej. Okay. Nešto se ne brinite, vidjeli ste u Meksiku šta sam radio. Jo, blame, hvata, cringe me obliva. Ja kad se ogrebem za sve u životu, pa sam uzela i Stefanove načare koje je kupio upravo. Prošli smo pola grada da zamenimo pare, evo ću. Kupio Stefan neke začine. I ja sam kupila sos od nara, to sam vam rekla, sad se vraćamo busom do hotela, Andrija nam je dao pare jer nemamo ni dinara jadni. Bus je inače mnogo mali bus. Znači izgleda kao da, ono, da će nas kradu. Ali... Skažete bil di bilčo? Bil di bilčo? Sorry, we don't speak Turkish. Ok, to je to. Ćao! Pažnju što imaju zavese u busu, ja umiram. Mi smo na večeru, pogledajte koliko je ovo wow. Bravo! Bravo, Crystal! Ali Stefan sa naočarom, obožavam. Ja imam gledali, oni koji pevaju sve vreme. Ostavit ću vam video ovdje, presno smo. Rano došli dobri ljudi, prijatelji svi, ali nisi ti. Krenuli smo, vraćamo se, suza, suza.